jedno, ako si vidio nešto, šta ti je bilo čuno što nisi prišao meni da mi kažeš, popričaš po celoj kući. Znaš? I onda se čudi kako mu nisi dala... Ćao. I zbog čega nije dobio veliko? Da. Znaš, još ako mi kaže, možda ti postoji klip, kaže, s obzirom da sam ja potencirao. Znam isto? To je rekao? Da. Jer sam još prišao, ako što zbog čega širiš takve stvari, kao to nema veze s istinom, ako znaš što uradila, to nije sigurno, razumeš? Da. Budalaština. Kao što malo da te aktiviram? Tako da me aktiviraš. Dobro, pa... A zamislite koliko je to ružno. A viš ti da ti kao muškarac ako nešto izjaviš, mislim. Šta je bilo? Viš ti mislio. A? Govori. Kako ne? Ne znam što se kažeš, da dobro osnoš. Za dobro kilos. A kad si ti saznal za to? Ovdje tu noć kad je došao ili? Šta? Za to klip? Je li to? Da. Pa on je ušao i krenuo je da kaže jao. Nije se prvo meni obratio, nego rekao jao, kakav klip sam vidio, ne mogu da veram. Da jedna devojka tu i to radi. Kako strašno zgrano sam se ono meni kaže to u garderoberu. I onda danas ide priča po kući. Pa rekao ti to u garderoberu, ja? Ne, je rekao u garderoberu. Odmah sad tu noć. Da. Iako što to je nemoguće, nego veze. Svi smo možda nešto uradila, to nema šanse, razumeš? Kaže, a bre, ono, i onda je zvao Ivana i ona kaže, naravno da nije vratila za klip dva puta, te uvijek uopšte ne vlaze. Ja sam nisam pojela ništa. Kaže, devika, da, ne. Glupost, razumeš? Da. I on meni, on je mi to rekao, i onda, te mi, onda je prišao su tada, da, da, i imaš, prosiš što se prekidam. Ajde, otru. Reci, reci. Šampon za suho praditelja, da li imaš ono? Ja mislim da ga više ne imaš. Da sam unutra u ovo zadnju. Koga ima? Okej. Ivana je to demantovala i ništa je to. Ja sam mi za to staje priča, međutim mi je nastavio to da priča, da mi je prišla Tara i kao moguće ovo ono. Ja kožem u čoču, ima veze sve za propiraš. I ona se tu smijala i to je to. I ovdje sam ona prišla, rekao sam mislim da sad da komentarišiš na potrebe, potežeš tu temu, razumiješ šta? Rekla sam to? Da. Pa onda što se čudi, evo te nekako je. Ja sam mislila da ti kad sam bila buđa, da on uopće da te mi nije ni rekao ni ništa, ali... I da ti to nisi ni rekla, da šta potežeš dalje priču. S obzirom da sam mi gledala kako će to čuti. Da. Samo kažem ti, ne znaš šta je bila poenta po te zemlje toga. Kao šta da si je kao naš. Ocrni, nije sigurno bilo ništa pozitivno. Još oko zapadne dve nedelje.
ja, uvijek se, ovo će nam zamrziti za cijel život. Ma joj, daj ma joj, vjerujem mi, ovo mi je baš potrebno. Mir, tišina, znaš, ne, niko ne priča, niko... Već kad ne mogu biti vođa, niko neće staviti, bar da budem omiljen onda. Znaš? Jasno, mi sada neću doživjeti da budem glasa. Eto. Mislim se i stavit ću Damijana kad ode. Se sjećaš da... Hajje. Nije mi poslala čestitku, to rekao sam i golubici da pošalje. Je rekao da ću poslati? Nije. Ja stvari ne, samo špijegi. Ništa neće nositi. Sve tamo, a ovdje ništa. Onda mi je, kada ono se moram vraćati, kad to se tegli. Špinku, kozmetiku, da, ovo kako se zove. Da. Vidiš kako Filip nije upućen u naš odnos. On kaže, vi ste se utružena kad je bila svađa sa Šapićkom, ali to nema veze s istim. Vidiš ti koliko je on, koliko je bezobrazan, koliko on nisko udara. Koliko je bezobrazan. Ko, ne, nego nema pojma čemu pričam. Ja, i to isto, da. Mnogo je bezobrazan. Kada zna da nije upravo, kada gubi dijalog, kada zna da nije upravo, onda udara jako nisko. Kakve veze Šopićke ima sa tom i mojom svađom? Mi smo se, ne posvađali, mi smo se pomirila za nešto u decembru mesecu. Tako nešto, da. I sto puta kada si ti bila sa Stefanom, kada nije bio upravo, ja sam ustala i rekla, sveća se toga kada je bila i Kristina. I kada je sedao sa Šopićkom, ne mogu da se setim koji još to bio, tačno sedi se bio Šopićkom, oni su nešto jeli, on tada raskinuli ste i ja sam sedala, bilo je kraj emisije, ne mogu sedi šta je bilo, sedi sam se u dnevnoj sobi na početku stola, sedi sam Šopićka, pa su bili drugari. Jeli, i onda je ono pričao nešto se najgore te veze kada potrebno, mislim kako god da je Iva, ona je to odbivša devika i ne treba da ostaš drugim ljudima pričaju tako. Thank you.
nego ne zna šta će. On je jako tvrdoglav, on kada je pogrešan, to neće priznati, dok god ga toliko moraš da voda, s njim razgovaraš da ga... On se ne ljutio na Miljkovića kad mu ono rekao. Da. To sam mu prebacala u sobi, kažu, šta ti menjaš temu? Što ne imam temu, nego kažu, da sam ne ljutio se zita. To je bilo mišljenje, dakle, bilo mišljenje, ono se ne ljutio i... A bio pravo, zato što si ti si se ogradila i rekao sam, što treba se ljutio, što mi nismo zajedno. Mislim, okej, okay, više se mi dečko poštujem te, ali... Znaš, ja sam njemu dala tri razloga zašto ja, zbog čega ja ne želim da budem s njim u vezi. Prvi razlog je taj što to je jel te ponižavanje, jel što, jel, ako je sa mnom, jel te ponižavan od strane drugih ljudi. To ispada magarac. Ispada magarac, to zbog toga nisam s njim u vezi. Ovo da zbog toga što sam priznala to što sam priznala da trebam da riješim neke stvari napolju, a čim ulazim ovdje u vezu, samim tim naravno da ne mislim da prekinem vezu po izlasku iz zadruge, nego mislim da ju nastavim napolju. Mislim da nikome ne bi bilo drago kad zna da poslije zadruge treba da raspravi neke stvari sa bivšim, jer tu odmah, znaš no, ne mogu. Ništa se tu ne garantuje da će biti nešto, ali i da neće biti ništa. Otvoren prostor. Tako je, otvoren prostor. I treće, zbog to što meni ne treba stres i opterećenje da meni neko nešto prebacuje, zato što je muka mi je, razumiješ, muka mi je oko 3 mjeseci. E, rekli su da se ubrzate za što će kroz emisiju. Koliko? Pa ne znam. Razumiješ? Da. Ja li on i dalje? I unatoč to što sam ja njemu rekla to sam... Ali Iva, evo ja sam da te pitam ti, kad sam ja bilo šta negativno iskomentarisala i kad ja nisam bila za vaš odnos? Vidiš, Maja, nije to ni problem, ti si uvijek bila tu, razumiješ, i nikad nisi govorila ništa protiv našeg odnosa. Nikad. Ali njega je, njega to, vidiš da on o tome ne razmišlja, njega je samo ga sad zabolilo to što se potencijalo, ono što se potencijalo, ono vezano za ekonomsko i sada... Znaš tako, njega više nervira to što... Što ja sam tebe ispoštovala? Ja vjerujem to i neki... Više što prodiš vremena to nego sam. Ne, vjerujem da je prebacilo mi mnogo više puta to što sam ja kao tebe ispoštovala, njega za neke situacije, za ne znam točno koja situacija... A to ti, eto, ti se porediš sa žensko-ženskim odnosom. Znači, mi smo žene. Razumeš? Da. A on ne kapira da ja tebe razumijem, jer sam ja žena i potpuno te razumijem, a on je isti kao ti. Isti kao to, nije ništa... Ništa bolje, ja ne znam stvarno kako on to... Isto posesivan, isto. A on to kao da ne vidi. Ne vidi ili jednostavno... Ne vjeruje sebi da ti izgleda baš tako. Mislim, ne znam. Ne znam, jako je to... Ako je to... Težak i jako je težak, jako. Ja ne bi on toliko ni pridavao na značaju da nije hotel da ide. Sad njega kao nervira, kao da li sam ja komentarisala, nema to veze s tim. Nego jednostavno, zbog hotela. Mislim, nervira ga, ali... Jebi ga, šta da radim? Tijeko da ja volim što se me takva. Kažem ti, on je meni prebacio i prije hotela. Ja sam rekla, odmah ja neću ići u hotel. Ali on je meni prebacio i prije hotela to što si ti rekla za našu vezu. Za vašu vezu? Ne, ne, to što si ti rekla za hotel, to mi je prebacio. Kako za hotel? Pa to što ti rekla kao ti si ljubomoran. Pa ja sam to znala i bez toga da mi ti kažeš. Da, to je šta sam ti ja rekla 5 puta? Što bi ti ja 5 puta pitala? Šta kao dvomu mi znam da izabiram tebe? Da, da, ali ti si, ja sam tebi rekla da se on ljuti što ću ići u hotel, ali da je okej, da ću moći da nema problema. Da.
ali ti si to u svađi s njim preokrenula da je on ljubomoran i da... Što ti ideš sam? Da. A ja sam to tako doživjela, hoćeš iskreno? Da, ali razumiješ me da staviš u nezgodnu situaciju, kapiraš me. I onda ispada kao da ja sam, kao da sam ja to rekla tebi, da je on ljubomoran. Nisi, ti si samo jedna nevjera. Ja znam, ali on to tako gleda. Njemu to smeta. I onda ja sad moram s njim ući u razgovor, s njim ući u razgovor u deku i da bato, vjerujem, je to ispod 2 sata ne vrijedi. Trošim se, kako još trošim se, ne mogu. Nego uvjeravam da nije u pravu. Onda on kad vidi da je na rubu, kad vidi da krećem, kad vidi da ja njemu dajem argumente, onda on prebacuje loptu na ne znam koju priču od prije, ne znam, mjesec dana. Ali ti si isto tako, ne znam, ovo, ti si isto tako, ono, ja rekao, aj, pusti sad tu priču, sad trenutno pričamo o ovoj temi. Da. No, on se prebacuje tako, kad vidi da nema izlaza, onda prebacuje na to to ne živu. I smaramo, moramo je to jako. Jer počne da povisi ton ili... Bespotrebno je bilo, jest. Kažem da, možda iz tih nekih razloga, on uvijek skapira, on uvijek mene napadne pred ljudima i onda ispadne da sam je najgora, ali onda kada ja malo se odmaknem, onda on shvati, dođe mi se izviniti, razumiješ, ali ne izvini se on tako pred ljudima, nego mi se izvini na kvarno, izvini mi se sa strane. Evo vidi, ona dala sad druge... Ona je dala loše baterije. Kako loše? Dala mi je baterije sa 2 crtice. Da, vjerojatno da moramo ići tamo na kapiju. Da. Dala nam je 2 stare baterije. Zamijenit će ih opet.